A ta nova igra se zove The Bridge. Ja sam mislio da je ovo kopija onog Bridge-a sa Mindplexa. Zato sam se jako razočarao dok nisam vidio šta je to u stvari. Odigrao sam jednu partiju i oh my god! To je još u beta fazi ta igrica, ali ajde da istestiramo. Imamo timove od po 2 i 4 i imamo solo koji ćemo mi sada da igramo. Tako da hajde da krenemo da imamo o čemu se tu radi. Evo ga, ovo je naš protivnik. Evo ga, Kate77. Tako da ćemo sada da se borimo protiv njega. Cilj igre je da upadnete kod njega u onu rupu tamo, vidiš, jump in to score, znači tamo treba skočiš da bi pobedio. A ovdje imaš svoju rupu u koju ne treba da upadneš, tako da, eto. Oh my god, ok, bacio sam ga, to je dobro bilo. What the fuck? Oh, ne, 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 oh my god, ne, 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 ne. Bitno je da se dođe do 5. Bitno je da se dođe do 5 ovih komada. What the fuck, kako si ti to zaštitio? What? A fa! Zašto? Šta GG? Kome ti GG? Majmunčino jedna. Sad ću ja njemu da zagledam ovako. Tamo će ona sada dođe i... Evo, ko će... Kako sad ti ide meni da upadneš? Wait, šta wait? Ko je cheat? A, da upali cheat, aha. Uhuuu. Nema čekanja, burazor, 1-1. E, sad mogu da te čekam. You cheat, man, you suck. Oooo. O, čoveče, pobedio. Ja varam i pobedio sam ga. Yes. Cool. Okej, odigrali smo tu jednu rundu, bila je vrlo brza, ono, mislim, zna se ko je pobednik, jel da? Ajmo sad odigramo sa 2 igrača i sa 4, sad nisam siguran kako funkcioniš ovo sa 4. Da li ja dobijem neke random, uvi da, dobijem neke random ljude, koji nisu ni raspoređeni, koji su tim još. Uglavnom da, sad da je nas četvorica, jedan od nas četvorice treba da upadne s druge strane, ovo će bude ludilo, ja verujem. Pošto ne znam, imate sa strane ono da gradite, ima svašta da se radi, inače on mi je prvi put igrao kao plavi igrač. Oh my god, ne, ne, ne. Udarit ćemo ovaj. Ne, kako je upao? What? Kako nam je upao? Jesu ovi naši glupi, šta? A, ne, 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 ovaj se spaso. Nije se spaso, dobro. Oh my god, kako li gradi, zašto gradi sve to? Okej. Izgleda da ću ja skorovati za njih. Skoro ovo sam. Niko me nije gledao. Ok, 1-1. Ovo je bilo super. Inače oni nas napadaju nekako mnogo jako. Oni su mnogo nešto opasni. A vidi, ubi me čovjek. Ni krivog ni dužnog. Oh my god, neš me. Ok, za malo da nam stigne tamo gdje ne treba. A ja ću da im dođem sa strane ovako. Neće me ni primetiti. Ne, skorovali su. Za malo čovječe, skorovo bi ja. Ok, fore da upadnete kod njih u bazen i da zaštite svoj bazen. Ali ako ne možete da zaštite svoj bazen, samo je bitno da upadnete kod njih. Tako da, evo, ja ću sad upasti kod njih i valjda sam... To je to, to je to. Uspjeli smo, skorovo sam. 2-2 je sada. Idemo, ovi naši ne znam šta radi, zašto... Ili igraju, bok te mazo. Ovi uopšte ne igraju. Ok, ok. Vidio me, vidio me je, vidio me da se krećem i šta radim. To ne valja. Ok, izgleda ću upasti ponovo jako njih, ili neću. Ne, tako malo mi je falilo. O, čoveče. Tako malo mi je falilo da uspem ovo. Ne, ok, nije on uspe, ali nisam ni ja. Nisam ni ja. Sad idemo s druge strane jer ovi su preokupirani levom stranom. Ne, nisam izgradio kako treba. Ne mogu nikako da izgradim kako valja ovo. O ne, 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 tako sam bliže bio. O, zašto nisam upao? I kako sad ja da izađem odavde? Aj, ubit ću se. Najlakše me se ubijem. Vidi, skoro ovo je neko. Za nas! O, fenomenalno. Konačno, konačno da neko uradi nešto sve mene u ovom timu. Mislim, samo ja nešto radim. Okej. Pravit ćemo se da se ovo nije desilo. I ovo isto. Nemoj da se... Ne, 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 ne. Kako je upao? Ovo ne valja. Moramo napravimo rupu ovdje, definitivno.
Ok, ja ću sada napravim ovdje rupu da ljudi ne mogu da upadnu. Kako je skoro ovo? Bog te, ovi naši ne igraju uopšte. Ništa, jedim na njih i neću uopšte boriti ovdje. Da se ja fokusiram na ovo naše, pošto ovi naši ne igraju, pa ja moram da igram umjesto njih. Oh my god. Ne! Za malo da skorujem! Za malo da skorujem, ali ja sam jedini nešto radio u timu i onaj jedan što je skorovao sa mnom. Tako da, dobro je bilo, meni se sviđa ova partija. Iskreno sviđa mi se cijela mini igra i koncept. Jako je cool, jedna linija po kojoj se treba da idete. 4v4 ili 2v2 ili 1v1. A vi ako želite još da gledate ovih epizoda, obavezno mi ostavite like dole da ja znam to. I kliknite na zvonce, ne morate subscribe. Samo zvonce. Ok, sada smo crveni. Imamo i ovaj golden apple, mada ih ja nisam koristio do sada. Ne znam da li bi trebalo da ih koristim ili kako to sad ide. He, zaglavio sam sve ovdje. Aaaa, ne! Ok, udario sam jednog i pao je jedan. Ne, nisam gradio. Čekaj, da mogu da zamenim ovdje da stavim ovaj blok? Ne mogu. Kako ne mogu, nije fair. Ok, ovaj plavi pao. Ja sam pao. Ne, nisam ga udario. Sve pokušao da ga udarim, samo da ga... Kako misle oni da pređu me ovdje? A, zašto to radiš? Ok. Ok. Ne, ne, priče nam sada. Neće da nam priđu, ok, dobro je. Oh my god, ne, za malo. Za malo da uspijem da im skorujem. U suštini igrate futbal, bog te. Dajete golove jedni drugima. I ko prvi da go, on vraća sve na istu svoju polovinu. Tako da eto, to je fora. O ne, pao sam. Zašto sam pao? Zašto sam pao? Ok, vreme je da skorujem. Ja želim da skorujem sada. 0-0 i dalje. Što ne želim da bude. Opa, skoro je! Ali ne moj! Izgubili smo! Ok, imamo još pokušaj. Nije izgubljeno sve. Nije sve izgubljeno. Ne. Ok. Ok. Ne! Pa boh! Pa stoji čovjek iza mene! Moj čovjek! I neće da mi pomogne. Pa kakav si majmun? Ovo nije dobro. Ovo nije dobro, ovi moji ne igraju sa mnom, nego igraju protiv mene, ali nemam pojma šta rade. Spas se on, spasam se ja. Zaglavio sam se. Ne. 2-0. Nismo mi dobro zaštitili ovo. Zato ja to moram da zaštićujem, zato što niko drugi to neće, jer šta drugi rade? Pa ništa šta rade. Vidi šta je ovo, četvorica nam prišla. Kako ste vi prišli? Kak prišli vi? Ja neću da igram, brate. Igram sa debilima, bukvalno. Gle ovo. Znači, stajat ću ovdje. I svih petorice će da nam priđu. A mi imamo samo tri igrača od kojih je jedan AFK. Zato su mi tako loši. Da. Ne veze. Uglavnom, da, ljudi. Jesam li vam rekao da... Da, bog te, da me zapratite na Instagramu, da. Aj mi, pomeri se mi se iz očiju, molim te, brate, mili, molim te se pomeri iz očiju. Mete, je li ovo moj? Nije, ja sam crven, dobro je. Oh, ne, on je pao. Majmun glupi. O, ne! Za malo da uspemo. A zašto oni se oni štekaju? Treba da skorujemo, ne da se branimo samo. Ne. Ok, uspio sam da ga odbacim nazad malo. Moram ipak da popijem jednu jabuku. Pre samog napad. Ovaj izgleda haker, vraća se gore. Pao je dole, onda se vratio rapidno gore, što mi se baš i ne sviđa, tako da... Ok, kuda si ti pošao? Kuda ti prišli? Ha? Kuda prišal? Jel umro? Nije umro. Evo, umro je sad. Gle šta ih upada. Ne! Pa kako je pored nas četvorice prošao? Oh my god, kako se ovo desilo? A de, a sad oni imaju svoju taktikicu. I gle sad će jedan da počne da mi juri. Jedan i jedan. Ide za Braldinho!
Okej, okay, znači, fora je samo da rašaš ka njima, pošto oni rašaju na tebe kao majmuni. Vidi, šta je, pomeri mi se iz facije, ne vidim ništa. Pomeri se iz mog terena i nemoj da te vidim ja, hoću da te nema. Pomeri se s mog terena. Okej, okay, uništili su me, wow, dvojica, kako li su me uništili? Dobro je, ja smislio da ću umreti sad. Ono, zamisli sam umro, brate mili, ubio bi se ono. Prešao je, mi smo gotovi. Jel pao? Pao je, dobro je. Orao pao, ne, ja sam pao, ja nisam orao, zato sam preživeo. To je to! 2-1 za bolje! To jest za nas. Oh my god! O da, pa prosto sad ovaj, a Gonz lepo, skoro je za nas. Ja sam bio dobra asistencija, sačuvao sam igrača i on je uspio da postigne go, a mi smo to zaslužili jer smo bolji. Da ne kažem bolji. Okej. Okay. Nisam uspio ja da upadnem, ali smo skorovali. Bam! 4-1. Koliko smo bolji sad? Ali mislim da sad oni nemaju... Ok, i oni imaju 4 igrača, ali vjerojatno je 1 APK. Znači, nema šanse da ih ovoliko deramo. Jedan nam prišao. Ok, skoro je ipak njihov. Znači, i tu su. Nisu zaspali, tu su. Jer znao sam da ne možemo mi da postignemo 4 gola zaredom. To je jednostavno nešto nemoguće. Kuda? Kuda ti prišli? Ha? Kuda prišali? Ne vidim ništa od ovih mojih. BAM! Kako mi je izostao! A totalno je različita taktika. Ne. Skoro. Ne veze. 4-3, imamo i dalje šansu da se izvučemo. Ok, let's go boys! Šansa nam je sad. Oh! Uglavnom ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste obavezno ostavite like, subscribe-ite se i kliknite na zvonce, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, tako da ono, subscribe.